Zdravo, dragi drugari, evo po drugi put danas družimo se u vašoj, našoj interaktivnoj TV igri Zuki na programu Super televizije koja se emituje svakog radnog dana od 9 časova prepodne i od 15:10 odmah nakon filmskog programa. Moje ime je Filip i u narednih sat vremena potrudit ću se da budem vaš domaćin i da vas provedem kroz još jednu avanturu sa našim tigrićem Zukijem i da vam pomognem, naravno da odgovorite na ne tako teška pitanja našeg profesora Globusa i onda zajedno svi da oslobodimo tigrića Zukija iz zoološkog vrta. Ja verujem da su vam već pravila jasni, verujem da ste i prošle nedelje bili sa nama, ali nije na odmet da ih ponovimo. Dakle, potrebno je da odgovarate na tri pitanja, od toga da date tačno samo dva odgovora i odmah automatski prelazite u naredni nivo igre, a to je da oslobodite tigrića Zukija iz zoološkog vrta. To ćete učiniti uz pomoć tri tastera na vašem telefonu, a to su 4, idete levo sa Zukijem, zatim 6 idete desno i sa peticom skačete. Pazite da ne upadnete u šahte, jer ukoliko upadnete, gotovo, kako vam se gube životi, tako vam se gube i ključići koje ste do tada uspeli da pokupite. E dobro, naš broj telefona 0900-524-524 otvoren je za sve vas i ja se nadam da ćete i dalje da nas zovete u velikom broju. Moram da vas pohvalim, pošto u prethodnim danima vaši pozivi su bili ogromni. Hvala svima koji su se prijavili, a svi oni koji nisu, to je dovoljno dobar razlog da sada to učine i da upravo uzmu svoje telefone u ruke i okrenu. 0900-524-524. To je naš broj telefona. Igrajte se sa Zukijem, igrajte se sa nama. Ajmo da vidimo da li mi imamo prvog učesnika koji će da se igra sa nama. Halo. Halo. Halo, ko je sa nama? Mila. Zdravo, Mila. Odakle se javljaš? Iz Subotice. Mila, koliko imaš godina? 11. 11 godina. Mila, šta ti radiš popodne? Šta ćeš da radiš danas kad se završi Zuki? Ne znam tačno. Još ne znaš, još nisi sigurno šta ćeš da radiš, jeli? Da. Hoćeš ići možda na kupanje jer toplo jako kod tebe. Jes, ali imamo klimu. Imate klimu. E, to je prava stvar ukoliko vi imate klimu. Jesi spremna da se igraš sa nama? Jesam. Jesi. Evo, profesor Globo će da otvori svoje pitanje za tebe. Izvoli, biraj svoje polje. Jedan. Pitanje pod rednim brojem 1. Čarobnim štapićem profesor Globus otvara svoje pitanje. Pozorište Boško Buha je pod A u Beogradu, pod B u Novom Sadu ili pod C u Nišu? Jesi možda nekad bila u pozorištu Boško Buha ili u bilo kojem drugom pozorištu? Ne, ali znam gde je. Gde je? Ajde da čujemo. U Beogradu. U Beogradu. Ajmo da vidimo šta kaže profesor Globus. Naravno da je to tačan odgovor. Jedan aplauz za tebe. Čestitamo. Ajmo dalje. Osvojila si 5 poena. Idemo, Mila, punom parom. Dalje. 5. 5. Pitanje pod rednim brojem 5. Otvaramo brzinom svetlosti i kažemo. Gazi Mestan je na pod A Kosovu polju, pod B Fruškoj gori ili pod C Svetoj gori? Da čujemo. Gde nam se nalazi Gazi Mestan? Pod C Svetoj gori. Jesi sigurna? Nije tačan odgovor, nema veze, nemoj da oklevaš. Nemoj da oklevaš, nije ništa strašno, mi idemo dalje, imaš pravo na još jedno pitanje, zato ga odmah otvaramo, izvoli. Broj 9. Pitanje pod rednim brojem 9. Ajmo globuse, ne budi lenj, danas se nadam da si se naspavao. Duško Duguško lovi pod A Hogar, pod B Homer ili pod C Elmer? Koga lovi Duško Duguško? U stvari, ko lovi Duška Duguška? A? Šta misliš, ti gledala taj crtani film? Nisi gledala crtani film Duško Duguško, pa sigurno si gledala. A kad sam bila mala? Kad si bila manja. Pa dobro, sad si već velika devojčica. Ajde, šta misliš, koji je tačan odgovor? Elmer. Elmer. Ajmo da vidimo šta Globus kaže, da li je to tačan. Naravno da jeste. To je bio onaj zli lovac Elmer koji je hvatao našeg Duška Duguška, ali nikad nije uspio da ga uhvati pošto je ovaj upao u rupicu, jer tako. Da. Dobro, ajmo da vidimo sada, jesi spremna za našu igru? Jesam. Jesi, ajmo da se igramo. Idemo tastere na tvom telefonu da isprobamo. Dakle, imamo 4 za levo, 6 za desno i peticu za skok. Ajmo. Odlična stvar, odlično, uspela si. E sada da vidimo, da pokrenemo našeg Zuki i da ga konačno slobodimo iz zoološkog vrta. Jesi spremna, Mila? Da. Ajmo. Zuki se isplezio stražaru i sada gleda da nema nikoga, uzima ključ i otvara svoj kavez. Krišom će on to da odradi i da polako iskoči iz
svog aveza. Pazi na ovog zločka. Ukoliko nisi sigurna za peticu, koristi 4-6 da bi lakše izbegla ove rupe. Opa, upali smo nažalost unutra, ali nemoj da se nerviraš, idemo dalje. Ponovo smo upali, ali nema veze. Nemoj da okleneš, nemoj da si tužna, imaš još 3 glave. Ajmo, ajmo. Polako, mila, sigurno i precizno što više ključeva da sakupiš. Tako je. Pazi, 6. Dobro, ili 5, odlično. Odlično za skok. Nema veze. Trudi se što više ključeva da sakupiš. Dobro. Odlično. Odlično se snalaziš, nema šta. Samo nemoj da me štrecaš da upadneš u ruku, molim te. Ajmo. Opa! Upali smo u rupu, nema veze, nastavljamo odmah dalje. Bez odmora, bez predaha, Zuk je spreman da nastavi dalje. Idemo dalje, skupljamo što više ključeva, približavamo se kraju. Nadam se da ćeš uspeti da pobegneš iz zoološkog vrta i da nadmudriš ovog zlog stražara zločka koji tu pokušava da nas omane, da mi uspemo u našem begu. Ajmo da vidimo. Pazi! Odlično! Odlično, mila, samo tako. Ali zato si upala sada, nema veze, ajmo. Idemo dalje da se igramo. Odlično, mila! Mila? Da? Jesi zadovoljna? Yes. Yes, imaš 57 poena na ključeve, plus 10 na pitanje, 20 što si izašla, to je ukupno 87 poena. Ajmo da vidimo šta kaže naša skor tabla, da li sam ja u pravu. Naravno. Dakle, Mila Korica iz Subotice ima 11 godina i osvojila 87 poena. Mila? Da. Jel vidiš šta je tu ispred mene? Da. Vidiš. Jer znaš ti možda koja je to slatka kuća u pitanju, koja je prijatelj naše emisije? Da. Kako se zove? Banini. Banini, tako je. Dakle, ona našem nedeljnom pobedniku u subotu daruje veliki paket. Možda i ti to budeš, nemoj da oklevaš, ali zovi nas i sledeći put. Hoćeš? Da. Hoćeš. Ajde, kaži svim tvojim drugarima broj telefona na koji mogu da se prijave i da nas zovu. 0900. Tako je. Dalje? Ne znam dalje. Ajde, evo ja ti pokazujem. 5, 2, 4. Odlično, bravo Mila, hvala ti što si igrala sa nama. Doviđenja. Ćao. E, bila je to Mila koja je osvojila 87 poena, a i svi vi dođite da se igramo zajedno, da učestvujemo i da osvojimo lepe nagrade. Dakle, čuli ste, prijatelj naše kuće je Banini iz Kikinde, koji će nedeljnom pobedniku u subotu u 9 sati dodeliti nagradu. To će biti veliki paket. Ja sad ne znam tačno šta se sve u njemu nalazi, ali vi ćete već videti ukoliko budete uporni. Dakle, potrebno je da budete uporni, da se igrate sa nama i bit će sve u redu. A naravno, tu smo i mi, profesor Globus, ja i naravno Zuki, da vam pomognemo da u tome uspete. Ja se nadam da mi imamo sledećeg učesnika na vezi, budući da ste nam se u ogromnom broju javili. Odmah prelazimo na našeg sledećeg učesnika i sledećeg Zuki igrača. Halo, halo! Halo! Ko je sa nama? Sara. Zdravo, Saro! Kako si? Odlično. Saro, kako? Koliko imaš godina? Ja imam 9 godina. 9 godina. Odakle nam se javljaš? Iz Kikinde. Iz Kikinde. Kaži mi šta ima novo u Kikindi? Pa ništa. Ništa? Ideš da se kupaš možda negde? Pa još sad ne. Još ne. A što? Moja mama nema vremena da me vodi. Aha, dobro. Pa kad bude mama našla vremena, onda ćeš ići sa njom, jer tako? Da. Dobro, kaži mi, jer čitaš nešto ti možda u slobodno vreme, budući da sad imaš 9 godina pa si već malo usavršila svoje čitanje. Jer uživaš u nekom časopisu možda? Pa, uživala sam u Poni časopisu, ali sad više ne. Sad više ne, dobro. Jesi spremna za našu igru? Da. Jesi, ajmo da vidimo. Izaberi svoje pitanje. Dakle, 1 i 9 su zatvoreni, imaš sva ostala pitanja za tebe. 2. 2. Pitanje pod broj 2 glasi: na Drini Ćuprija je pod A roman, pod B slika ili pod C film? Ajmo malo da razmislimo, malo da uključimo naše moždane vijuge da vidimo šta nam one kažu. Da li ćemo biti u pravu? Šta misliš ti? Da ne možda pod A. Ajmo da vidimo šta kaže profesor Globus. Naravno da je pod A. Osvojila si 5 poena. Idemo dalje. Izvoli. 3. Pitanje pod rednim brojem 3 glasi: u trkama pasa trče pod A vučjaci, pod B hrtovi ili pod C šarplaninci? Jer imaš ti kućnog ljubimca? Imam 2. Ko su oni? Pa 2 psa. 2 psa. Kako se zovu? Jedna se zove Don, a drugi Rex. Odlično. Ajde da vidimo, da li znaš možda ti odgovor na ove naše pitanje? Pod B. Pod B. Da vidimo šta kaže naš profesor Globus.
Naravno da je ovo tačan odgovor. Imaš 10 poena. Odlično. Idemo odmah na sledeće pitanje. Izvoli, biraj tvoje pitanje. Treće za danas. 4. Ajmo da vidimo šta kaže profesor Globus. Pitanje pod jednim brojem 4 glasi. Koja ptica ne pliva? Pod A. Galeb, pod B. Gavran ili pod C. Labud? Ajmo da vidimo. Možeš li da ponoviš? Koja ptica ne pliva? Da. Pod A. Galeb, pod B. Gavran ili pod C. Labud? Šta ti misliš koja ne pliva? Pod B. Pod B, sigurna? Da. Jesi. Ajmo da vidimo. Naravno da je to tačan odgovor. Odlično. Dobro, uspešno si odgovorila i na svoje treće pitanje, što te dovodi, naravno, do čega? Da čujemo, šta ćemo sada? Ja ćemo da igramo igricu. Tako, igrat ćemo igricu. Ajmo da pritisnemo tastere na telefonu, 4, 5 i 6. Odlično, idemo da se igramo sa Zukijem. Dakle, osvojila si 20 poena na pitanja i spremna si da nastaviš dalje da se igraš sa našim tigrićem i da ga oslobodiš iz zoološkog vrta. Sad on precizno otvara svoj kavez i trudi se da što bolje i što lepše pobegne iz zoološkog vrta. Tako je, samo tako nastavi, ajmo. Pazi na šahte, sa peticom preskače šahte. Preskače šahte, nije nam cilj da upademo u njih, već da ih preskočimo. Ajmo. Tako je, odlično. Ukoliko baš nisi sigurna u preskakanju, onda je najbolje da ih zaobiđeš. Opala, malo si upala, nema veze. Tako je, idemo dalje. Opet smo upali, imamo još dve glave, molim te, budi precizna, čuvaj ih. Tako je, nemoj da ih zloupotrebiš jer su nam one zlata vredne. Još jedna glava, nažalost, ali nema veze, samo nastavi tako. Vidjet ćemo koliko ćemo još da uspemo do kraja, da sakupimo ključeve. Odlično se snalaziš.